za vlog. Bili smo da jedemo, nisam htjela ništa kad da snimam da ne bi ubacivalo onaj deo gde je srpski, ali evo kad smo stigli, stigli smo pa da se jedemo za vlog. Ljudi, evo nas u buću, uzela sam ipak i zelenaš. Moram se oni. Kao što imam crni. Ovo smo uzeli poklon za tatu, pošto sutra je rođendan Kartije, imamo Luton, imamo ovo kući. Tako da to je jedan iz razloga zašto smo došli ranije, zašto sam 7 dana sedela, ali to je bio jedini način da dođem bar na tako kratko. A za mate, otkrojiš mi obrazu? I dobro jutro, dragi moji, dobrodošli. Nije ovo još jedan vlog, zato što ovo je vlog nastavak onog dela kad smo stigli kupovali poklone u SNT, mislim da sam tada snimala malo. Uglavnom, evo nas ispred obdarišta, muž je odveo decu, stvari su već u školi. 8.20 je, idemo na posao. Da, znači, baš mi je ono kao, kako zamislim, nije mi teško da uđem u rutinu, mislim kao ulazim u rutinu, ali hoću da kažem, osjećam se baš ispunjenije zato što sam došla i baš osjećam kako mi je falilo da dođem i kako mi je tih nedelju dana koliko sam bila, znači samo sam bila 7 dana, ali sam bila kvalitetnih 7 dana, samo sa porodicom i toliko mi je prijalo i toliko mi je to trebalo i falilo jer osjećala sam kako da objasnim neki nemir kao idem, znate kao nisam došla, ona situacija sa dekom se sve dešavalo, meni je toliko loše bilo, tako da sad sam baš srećnija, ispunjenija, zadovoljnija i moram da kažem da ono, ako imate priliku i ako živite ne u svojoj zemlji, idite što češće tamo. Malo šetnje, pretpolazak zato što sam sedela. I stigli smo iz kancelarije, idemo do filharmonije ovde da nađemo učitelja za decu, zato što žele da nauče da sviraju gitaru. Tako da imaju razne škole, postoje ovde, ali smo rešili da dođemo ovde. Izvidimo situaciju, muši se bižava. Polazimo. I došli smo da jedemo. Ja vižu, njetniš se. Uglavnom idemo da jedemo, da doručkujemo u 8 sati večer. Mama, gdje su ptice za jula? Ptice? Poladna. Ne, ali svaki put kad postavim sliku s mužem, znači nađe se ne znam koliko novih pratilaca ili nisu pratioci, nego izađe slika u search verovatno i krene gold digger, krenu da kenjaju, znači ne mogu još da se nervim. Sja. Ćao svima, dragi moji, nalazimo se pod nas u spavaćoj sobi i što, nema slika dece, nema, te dobro. Uglavnom, na brzaka, pošto krećemo sada, svoška tu djerka, što bi ti ga nju vidjeli. Uglavnom, krećemo sada na posao i do grada i da vam pokažem šta sam ja to dobila od muža pre nekog dana, malo manje nekog dana. Mislim da znate šta je ovo. Čekaj sam, ne mogu da vam nešto troško. To je moj. Ups. Nešto drugo, uglavnom, dobila sam nešto što jako puno nosim, u smislu u drugoj boji. Znači, mislim da znate šta je, zato što i kad sam dolazila u Srbiji, znači, bukvalno nosim stalno uz sve. Ovo je isto pakovanje kao što sam uzela pre mjesec i po dana. Neću mnogo da dužim, znači ovo ću ući u vlogić. Uglavnom, znači, morala sam da uzmem isti, znači ovako ide. Isti kao onaj crni, samo što je ovaj krem, nije ni beo, nije beo. Imam beo, onaj Fendi, znači koji mi je mužao za novu godinu pred 2 nedelje, 3. Dok je ovaj krem bež, uglavnom, evo vidit ću, sad ću vam snimiti onako izbliza, okrenut ću kameru da vidite kako izgleda. Uglavnom, znači, savršen je, bukvalno ide uz sve. Ja onaj crni ne skidam. Tako da moram da kažem da ako ste u mogućnosti, uzmite prvo crni pa tek onda beli, zato što uvijek imamo više crnih stvari, bar ja. Tako da, isti je broj, dobro nije mi ovoliko rupčak, mogu još da smanjim. Isti je broj kao i ono, ovo je 70, ja mislim. Ne znam, uglavnom, cena je bila 250 tenge, to je 245, koliko piše? 245. To je 500 ili 600 dolara, tako da, eto, to bi bilo to. Ubacit ću ovo u moj mini vlogić i